prijatelji! Da li ste spremni večeras za jednu fantastičnu žurku, za jedno prelepo druženje? Evo naravno, posle toliko godina, zaista mi je velika čast i zadovoljstvo da kažem, nasupala sam ovde, pitali su me mediji, ja mislim negde u prošlom veku, ja više o godinama ne mogu da govorim, tako da ostavit ćemo ono kako je bilo pre, a da se podsjetimo šta smo snimili novo i večeras ćemo pevati specijalno za vas, smo pripremili jedan best of repertoar, specijalno za Vranje, a to je repertoar u kome ćemo pevati pesme nove i naravno one pesme stare. Biće to jedan fantastičan miks, a vi se spremite dobro da večeras pevamo svi zajedno u glas. Spremni?